dan i dobrodošli još u jednu epizodu NATO Ordinary Podcast. Pre samog početka, možete se subscribe-ati naš kanal, pogledati stare klipove, predložiti nove goste, pogledati i zapratiti nas na Instagramu i TikToku. A današnji gost je fitness vloger, poznate ga vrlo dobro iz Novog Sada, Saša Lazić. Ćao Sale, kako si? Ćao. Jesi dobro? Odlično sam. Pa pre samog početka podcasta, daj malo kaži nešto sebi, odakle si, čime se baviš, koliko imaš godina, te malo ljudi poznaju, ja mislim da te većina naše publike i zna, a za, evo, za svaki da, slučaj. Može, ovako uglavnom kada ja krenem pričom kažem dobrodošli u moj novi podcast, ali dobrodošao u tvoj podcast, tako da imam 33 godine iz Novog Sada sam, rodom sam iz Bosne, živeo sam u Africi 6 godina, zanimljiva priča, ali ono po čemu sam poznat i ono što radim to je da treniram, da snimam klipove. Sada se definišem jako teško, ne znam, sa jedne ruke nisam običan vloger, jednostavno volim videografiju, volim da editujem i to me zanima. Sa druge strane nisam običan vežbač, volim da dižem tegove, dižem teško, takmičem se u powerliftingu, bodybuildingu, volim i kondiciju, pa volim da istračem neki maraton. Pored toga bavim se online treniranjem, imam klijente, znači treniram ljude, menjam njihova života na bolje i imam svoj brand odeće, Evolte brand. To je nešto ukratko. Pa rekao si malo pre da si živeo u Africi, kako se zove, pa sad objasni nam kako to, kako bilo tamo odrastanje, kako bilo odrastanje ovde, gde je bilo bolje. Pa velika razlika i ako bi povukao sa liniju nije toliko geografski daleko, jer to je linija, znači od nas do preko Italije, imamo dole preko Sredozemnog mora, znači na obali između Egipta i Tunisa, tu se nalazi ta država, Libija, i tu sam živeo zato što je moj otac tamo radio. I onda smo mi prešli, mama i ja tamo, i ja sam tamo odrastao. Ono što je jako zanimljivo da tamo nije bilo dece, nije bilo moje generacije tamo. Znači ja sam sam odrastao tih 6-7 godina i to je malo uticalo na mene da budem asocijalan, da malo teže se povezujem sa ljudima, pričam teže sa ljudima, da donosim neke odluke, neke prve korake kada su poznanstva u pitanju. Ali na kraju se sve ispostavilo da je to super, jer sam naučio dosta stvari da radim sam, da ne zavisim ni od koga, da obezbedim sebi sve i da sam sebi dovoljan da me baci na pusto ostrovo. Da. Iako mi to želja, volio bi da me neko kidnapo i stavi na pusto ostrovo za 2 meseca, da mi da kameru i da izgradim tamo svašta nešto. To mi je bukvalno ona želja. Tako da, velika razlika zato što tamo nema snega, možda neka kiša, ali uvijek je toplo. Ima to tropsko voće, mirni dosta život, sad više nije jer malo tamo loša situacija, neki građanski ratovi, ali definitivno volio bi opet tamo da obiđem i ne znam. Pa li imaš u planu u budućnosti da opet ideš tamo ili kako? Pa da, to mi je isto životna želja, da obiđem ta mesta gde sam odrastao, gde sam se igrao, tu plažu gde sam bio svaki dan, gde sam se kupao, i to mi je zaista velika želja, posebno izbog mog brata koji je tamo rođen, tako da i on to da vidi. Ajde nam priča o tvojim početcima što se tiče YouTube kanala, pošto znam da vloguješ, ne znam, pre 8 godina si počeo, ako ne i više. Ja te pratim od davne 2016. još kad si radio u jednoj teretani na limanu tamo, ono, bunkiruš, još ta te pratim. Da, to je, pa to je, pre toga je bio početak, to je već, tu sam već stao na noge, tu sam već radio ono što volim. Pre toga sam radio ono što sam morao, znači išao sam, školovao sam se, išao sam na fakultet, paralelno sa tim sam išao da radim preko studentske zadruge i išao sam da treniram. Znači te tri stvari sam radio i četvrtu stvar koju sam bacio da snijam. To je dakle taj neki početak kada sam snimio prvi klip, samo se predstavio pošto volim to da radim. To je bila 2014. i rekao sam, ljudi, recite nešto šta da snimam, imao sam već par pratilaca i veoma brzo, za 4 meseca sam došao do 100 pratilaca i bio sam jako srećan. I onda je to samo raslo, mene je zanimalo editovanje i tako negde 2016. već sam imao sigurno 5-6.000 pratilaca i dosta jaku bazu, odnosno zajednicu ljudi koji me prate. Tako da. Mm-hmm. A znam da si tokom tog vremena koji si radio na YouTube izgradio svoj brand Evolt. Pa kako je došlo do tog stvaranja, malo i čudno to ime Evolt. Da. Pa da, i da li ćemo vidjeti nešto drugo, sem majci i dukseva u budućnosti, da li ćemo vidjeti, ne znam,
šorceva, pantalona ili tako nešto. Hvala ti puno što pratiš sve. Ime je Evolte i hteo sam da nazovem nekim imenom koji ne postoji, znači ne postoji na svetu to ime da ukucate na Google, jer uglavnom znam neki poznanici koji su otvorili svoj brand, ukucao se našo još na 5-6 istih brendova sa istim imenom i nekako mi nije nekako originalno. I zato sam hteo, pošto ja isto volim da budem originalan, da imam nešto svoje, unikatno, i on smišljao sam neko ime, jednostavno lepo izgleda, kratko je, podseća na evoluciju, napredak, što je i moja poruka. Ja sam jednostavno hteo na početku samo napravim majicu koju ću ja hteti da treniram, jer kad god odem da kupim majicu, nešto mi ne odgovara, da li se smrdi brzo, nije dobra za znojenje i tako neke stvari, kroj posebno, i hteo sam napraviti majicu za sebe i tako je nastala prva majica Bigger by Day po imenu mog serijala. I ne znam, napravio sam 300 komada i za 2 dana sam sve rasprodao. Tad su bile, ne znam, nijela da li 800 dinara, ono, baš neka smiješna cena. I onda sam to posle ulagao, pojačavao i onda osnovao taj svoj brand, dao mi ime. I sada imamo onako malo veću kolekciju. Nije ništa ozbiljno, ni ne planiram da idem ozbiljno, jer zahtijeva puno posla. Ovako ću da održavam, možda nekad ubacim šorceve i trenerku, ali to možda samo jedno čisto da se kompletira sve. Tako da ono što je glavno, to je da moj YouTube kanal da još malo razradim i da podignem moj glavni izvor prihoda, online treniranje, na još više nivo. Da. Htio sam te pitati, šta za tebe predstavio taj serijal Bigger by the Day, pošto znam da si imao više navrata 2 ili 3 serijala istog. Da. Šta za tebe to taj serijal predstavlja? Taj serijal je slučajno nastao, došao sam bio u jedan težak period života, nisam imao bukvalno šta da jedem i dugovali su neke pare dok sam radio kao čuvar, kao portir u jednom magazinu. 6 mjeseci mi nisu isplatili i bila baš teška situacija i rekao sam, snimio sam klip, to je jedan čuveni crno-beli klip na nekim stepenicama, da sam rekao da prestanem da snimam. I onda se desilo oko 200 komentara, svi pozitivni, i vidio sam da tu je jedna velika zajednica i nisu me puštali da odem, i ja sam došao opet sljedeći dan pod utiskom. Znači i dalje sam, naredni dan i dalje sam bio bez para, sve isto, sam bio i veoma srećan. I rekao sam, od sutra krećem da snimam narednih 90 dana svaki dan. Nikad nisam bio u težoj situaciji, ali ja ću se dokumentovati svaki dan šta jedem, kako treniram, šta radim. I čak sam mi neki cilj zadao, recimo 5 kila se ugojim, i sve to sam ispunio i nazvao serijal Bigger by the Day, jer su ljudi davali ideje i ta ideja mi se svidala. I bukvalno bio sam na dnu i Bigger by the Day znači rast iz dana u dan. Ne samo fizički, nego da, i psihički. U svakom smislu, i na kraju sam se pojavio na tim istim stepenicama u košulji i zaista dosta stvari me onako i krenulo. I bio sam organizovan i sve, i tu je kanal narastao, ne znam, duplo više pratilaca sam dobio za tih 90 dana. Da. Onda sam radi tradicije neke i uspomene oživljavao taj serijal čisto da se ljudi podsete. Tako da, eto. Sjećam se baš te 2018. tad si napravio još veći boom sa tim serijalom po meni, zato što tad si kvalitet kanala podigao na viši nivo. Ono, dronovi, da. Profi kamera, 4K snimci, ono, B-roll, šta ti ja znam. Tako da, a šta je po tebi trebalo da dođeš do ovog položaja, gde si sada? Pa jednostavno rad, trud. Od početka do sada uvijek spominjem, trud se uvijek isplati. Mm-hmm. I to je dakle moj trud i znači moja energija koju sam uložio, znači ništa nisam tražio, dobio od nekog, jednostavno sve se sam stvorio i imam velike ambicije da još toga odradim. Super se osjećam, nikad punije energije, nikad jasnije ciljeve nemam, nikad veće samopouzdanje, nikad bolje opremu, uslove i svašta nešto. Tako da trud konstantno napreduje i to jest napredak konstantno raste i spreman sam za neke nove izazove. Da, verujem. Ajde da pređemo na trening. Može to? Može. Šta misliš da nedostaje prosječnom vežbaču u njegovom treningu? Šta da je to, na primjer, više volumena, više poraka, više hrane, manje stresa? Šta misliš da njemu nedostaje? Pa, generalno sve to
nedostaje, jer ono što ja skontam kada čitam komentare, kada se desi 1% komentara da me neko proziva da sam hemi i tako dalje, odmah vidim taj problem da ljudi ne znaju da treniraju, ne znaju da jedu, ne znaju da se oporavljaju neke osnovne stvari. I najveći problem je upravo na treningu, znači tih sat i po dva, koliko već, mislim da slabo treniraju. Ja recimo u teretani nisam video, osim ljudi sa kojima ja treniram, nisam vidio nikog da trenira ni približno fokusirano, kvalitetno kao ja. Uživo to nisam vidio. Jedino sa ljudima sa kojima sam ja trenirao i koje sam ja gurao ili oni mene gurali, ali zaista ljudi slabo treniraju i ne iskoriste maksimum tih sat i po vremena. Treba biti fokusiran i navići da boli ako hoćeš da napreduješ. Sa druge strane, ishrana meni to u malom prstu, jer jednostavno imam tu sreću da ne moram da jedem ono neke ukusne hrane i tako dalje, meni je... Voliš monotonu hranu, što bi se rekao, da. Ja sam napravio neke svoje začine i tako dalje i meni je to preukusno. Kilo slatko gore. Da, meni je to desetka, znači. Ljudima to možda nije ukusno, navikli su na brzu hranu i tako dalje i to je velika isto razlika. Potom ja spavam 9 sati, nego čak i više. Dosta odmaram. Dosta šetam, boravim u prirodi, to ljudi danas ne rade i sve to se nakupi, ne prate korake, ne prate unos vode i tako dalje. I to nije opterećenje, to je jednostavno ono, posvećenost i može da bude zaista uživanje, jer ja uživam u svemu tome ono, 300%. Da, a kako da ostanemo pri našim ciljevima što se tiče treninga i ishrane, kako da dođemo do naših cilja lakše, da je to kontinuitet, upornost, da li nešto sasvim treće? Pa sve zavisi šta je kome cilj, različiti ciljevi, ali ako je nekome baš veliki cilj, onda sve ovo što sam ja nabrojao i copy-paste svaki dan. Ja imam visoke ciljeve i za mjesec dana mi takmičenje i zaista mislim da će dugo da se priča o tome. Pa ajde da pričamo o tvom takmičenju, pošto znam da si prošle sezone bio men fizik, to znam, osvojio si, slagaću te, Jagodinu si osvojio? Da, debitant ima Jagodinu, da. Obrenovac i Novi Sad. Da. A sad ove godine se takmičiš u klasik fiziku, tako? Da, to je manja kategorija, games klasik. A koja razlika između klasika i game klasika? Pa u kilaži, recimo za klasik fizik bi mogao sigurno još 5 kg imati, što natural skoro pa nemoguće, bar u ovom periodu. Tako da će imati oko 83 kila sa 1,83 m, što nije puno, ali takva kategorija... A za baš klasik je 88 ili više, tako? Pa tako nešto, 88, 89, sve zavisi, nisam sigurno. Ali to je baš, na tu su voću, svaki kilogram se baš vidi. Da. A kako idu sad tebi sve te pripreme sada? Kako si ih podneo? Idu super, podneo sam odlično jer baš uživam u procesu, u smislu da radujem se svakoj toj stavci, znači jutarnjem treningu, pa onom drugom treningu, onda prvi trening pozinga, drugi trening pozinga. Znači to je 4 stvari toku jednog dana koje zahtijevaju baš solidan napor, posebno trening. I radujem se svakoj stvari i radujem se svakom obroku. Imam i te neke recepte koje su vam omogućili da napravim najukusniju hranu koju sam ikad jeo, a opet da me dovodi do rezultata. Tako da samo treba ljudi da skontaju da imaju slobodu da mogu da jednostavno kontroliš stvari oko sebe i da usklade sebe i da im to bude onako baš maksimum uživanje i da nemaju neko ono, prisiljenje da moraju raditi. A koliko je zahtevan posing za game classic? Pa posing sve izvan med fizika je jako zahtevan i to sam skontao pre neki dan kad sam prvi put ceo posing odradio i tu će baš puno energije da ode i puno će da utiče na prezentaciju. Jer tu možete da, ako imate manju neku mišnu partiju, da pokažete da imate veću, da lepo prezentujete formu, da odišete samopouzdanjem, da se tresete, da to izgleda estetski, graciozno, da imate flow i baš je jako bitna stvar. Znači sve je bitno u bodybuildingu i kada prođete taj proces, čak i kao rekreativac, kao ja što radim kao naturalac, dosta stvari ćete naučiti i što možete primijeniti u životu, jednostavno da mislite na svakoj stvari, isto kad dođe porodice, deca, to je isto jako bitno da se jednostavno sagledate u kojoj situaciji i šta morate da radite, organizacija je ključ svega. A da li se promijenio trening naspram prošle godine i ove, pošto si u različitim kategorijama? Pa jeste, da više se fokusira na noge i zadnju ložu, mislim da je to su najslabije partije kod većine ljudi, posebno zadnja loža. Uglavnom ljudi odrade jednu, dve vežbe nedeljno za ložu i to je to.
a to je jako veliki mišić i mora baš puno da se radi. Da. Šta za tebe predstavlja tvoj najdavni opet serijal Natural Limit? Natural Limit, to je eto naziv serijala, volim da je naziv serijala, imao sam i Shredded by the Day i svašta nešto, ali Natural Limit je više ka tome da im koliko mogu prirodno kada je u pitanju moj napredak. Siguran sam da ne postoji limit, znači neću doći do njega nikada, doći onda kada budem mogao na 30 godina u kontinuitetu da treniram, da znam sve o treningu, sve o iskreni, što je skoro pa nemoguće. Tako da ne treba se ograničavati i baš može, ja napredujem 0,1% na svaki pola godine, recimo ili 1%, nebitno. Ali to se meni sviđa i nije mi teško. A kako, na primjer, se ti opodiš prema hate komentarima, ako mogu tako da se izrazim, pošto većina ljudi kad imaju toliki fan base, ne možeš biti da su svi komentari dobri i pozitivni. Mislim, kako to utiče na tebe? Kod mene je zanimljivo da sam bio u nekoj emisiji isto pre pola godine i rekao sam nisam u pola godine nisam imao negativan komentar. Iako je to velika baza ljudi, imam 99,8% lajkova i baš imam jako dobru publiku. Ako se desi neki hejt, ja ne gledam to kao hejt, ja gledam kao možda loš trenutak i loša energija te osobe i ne zameram ništa. Svakako ja kažem ono što je istina i to je to. Ako je tvrdoglava, onda pokušavam, znači reagujem tako da mogu da utičem na nju, da joj pokažem pravi put, da utičem, da jednostavno pogrešno razmišlja, neće to uticati na nju dobro za njen napredak. Ali generalno mene to nikad ono nije puno ni pogađalo, jednostavno ono, znam što je istina i to je to. E sada postoje neke stvari koje ja preuzmem kao kritiku, pogotovo kad se tako napiše i to oberučke prihvatim i to volim. Posebno ako neko komentariše sale popravi malo ruke. A ta osoba recimo ima 10 bodybuilding takmičenja, to mi je onda super. Ako neka osoba nikad nije stala na binu, kaže, sale, kad poziraš digni ruke, a kao, baš. Trebaš da gledaš i ko ti to kaže. Pa da, ali ne vidi se. Ja izađem iz senke, a neki drugi ostanu i nije fair. A uživo niko nikad mi nije ništa rekao loše. Uživo mi niko nikad nikad. Da li smataš, ljudi sa više pratilaca kod ti imaju važnu ulogu i uticaj na ljude? Da, izuzetno. I zato baš želim ovako ostati, da gradim bez skandala, bez grama laži, onako, da pokažem dobar put u svakom smislu. Da li je to ponašanje, da li je to respekt drugih, da li je to trud, rad, da vodite računa o zdravlju, o mentalnom zdravlju, o psihi, da radite na sebi, znači sve to. Baš želim da utičem i mislim da mi možemo baš veliki utjecaj napraviti i kad bi svi tako radili, mi bi sve napravili bolje mjesto. A sviđa mi se to tvoja iskrenost i transparentnost sa drugima. Nisi od onih ljudi je kao, govore si me kao natural sam, zapravo nisam, zapravo, a sve to kažeš sa iskrenošću. Ako me razumeš. Da, to opet, ni ti ne možeš da znaš da li je to 100% iskreno, ja samo kažem da jeste i to je da, to. Da. Ja volim, evo sad moj klijent je jedan sa kojim sam se baš bližio iz Hrvatske, Luka, pozdravljam ga. Bio je par puta kod mene u gostu kući da vidi kako jede, kako trena, sve to i svidalo mu se. I video je da ne bi mogao svako to izdržati, znaš. I onda sve to ja prenesem onako preko kamere, sve ono, bukvalno, uđite u moj život, znači ono, što ja vidim, što ja osjećam, trudim se da prenesem i onda se lako osjećaš, lako zaspiš i sve. To mislim. I kako onda da mi smetaju neki komentari koji nisu hejt, nego trenutak možda negative, što je normalno svakog čovjeka. Da. I to je to. Znam da si, kako se zove, u skorije vreme sad opet otvorio svoj podcast. Pa šta te je navelo da opet snimaš? Evo ovako, podcast je nešto što će mi nadoknaditi ono što sam izgubio u detinjstvu, odnosno ono što nisam pričao sa ljudima, što mi fala ta komunikacija i zaista hoću još da vežem da pričam sa ljudima i kada nešto radite, treba da radite zbog sebe i kada uradite, kada se zadovoljni, onda će većini da se svidi, tako treba, ne treba raditi zarad novca, zarad nekih drugih ljudi i tako dalje. I ja zaista kada pozovem nekog u goste, ja se ispričam sa njim, znači isto kao ti, ja ne gledam u kameru, nego gledamo, pričamo, kao na kafi. I kafa sa Saletom. I zaista želim da napredim, želim neke ljude da dovedem koji možda i nemaju tu neku popularnost, a da ih malo ja poguram.
neće dovoditi neke baš ekstremno popularne, tako da ovaj, sve zavisi. Prijatelji, jednostavno. Pa da, prijatelji, ljudi koji su zanimljivi, sa kojima želim i ovako izvan kamere da se ispričam i samo to da dokumentujem. Mm-hmm. Aj priča nam malo o tvom gladijator klubu, pošto vidio sam da si to sad nedavno počeo da objavljaš na storijima. Šta to uopšte znači taj gladijator klub, šta možemo da vidimo u buduće i nešto malo ukratko da. To je jedan projekat koji sam dugo planirao i radio i bit će velika stvar sigurno u budućnosti jer raste iz mjeseca u mjesec. Znači, skontao sam načelan problem da ljudi ne znaju kako da jedu, kako da treniraju. Iako ima toliko sadržaja na internetu, siguran sam da oni većina njih zna većinu stvari oko treninga ishrane. I treba samo malo neko da ih pogura, da ih nadgleda. Da ih usmeri na neki način, da. I kada upitujem moje online treniranje, ja ne mogu puno klijenata da imam, jer sam, mislim, možda jedini koji radi video pozive. Ja pričam uživo jedan na jedan sa svojim klijentima kako bio siguran da imaju sve što im potrebno, da sigurno napreduju, da sam tu za njih i tako dalje. I da usluga bude onako na samom vrhu, znači maksimalno. Mm. I doveo sam do nekog maksimuma, ne vidim što može više. Ovo, još ova takmičenja kada ako osvojim ili tako nešto, bit će još veći plus. Mm-hmm. Ali postoje ljudi koji nemaju para, kojima ne treba toliko pažnje i toliko jaka usluga. I napravio sam grupu ljudi, svaki mjesec nova grupa se formira i ja tu pravim live uključenja i svima pošaljem ishranu i trening za njihove ciljeve. I tu je grupa gdje svi međusobno možemo da šaljemo treninge svoje, ishranu, da komuniciramo, da se podržamo. Kao neka podržam. Vrsta podrške, pa da zajednici. I to izađe na mjesečnom nivou, znači i trening, i ishrana, i korekcija, i sve oko 20-25 evra, što je jako malo, jer mislim da 20 evra ne možete nigdje samo trening kupiti, koji opet da. Ne prati vas niku, ne komunicirate. Tako mislim da je ovo baš jako dobra usluga. Da, budžetska verzija, što bi se... Pa da, tu radim na veći broj ljudi, jer onda je bolja i energija, i jedni vide kako drugi napreduju i to ide jako super. Da. A i vidio sam u jednom klipu na tvom YouTube da si napravio full day of eating za koliko? 2-3 evra. Za 2 evra? Za 2 evra, eto, da. Mislim, 4 obroka, kompletno. Da. A da ćemo vidjeti nešto tako slično u budućnosti? A hoćemo samo što će biti vjerovatno 3 evra neki minimum. Minimum. Da, tako da. Zato što sve sad poskupilo, pa da. Da, ali potrujući se, zaista moram taj klip napraviti, baš čekam jedan. A zanima mene, odakle tebi inspiracija za snimanje i za kreiranje sadržaja na YouTube-u, jer da ti snimaš, ne znam, 90 dana zaredom, teško je to da smisliš nove ideje, novi sadržaj, kako kadar, kako napravimo ovu transakciju, pa koga ti crpiš sve to što bi se... Zanimljivo je što se trudim da što manje gledam YouTube i da neko utiče na mene, jer mislim da je sve nama u glavi i da ako želiš da radiš na sebi, ne bih ti preporučio da čitaš knjige self-improvementa, nego bih ti preporučio da čitaš knjige fikcije ili nešto ti razvija maštu. Mm-hmm. I onda će ti onda bolje da koristiš svoj potencijal i svoju kreativnost, tako dalje. Tako da, probudim se ujutro i sine ideja. Uzmem jednu kaficu, popijem i sve super. I to je taj osjećaj kada vam je čista savest, kad ležete mijenja savesti kada ono znate da sve super radite i onda nema neke stvari koje će vas opterećivati i stvarati anksioznost tako dalje jer sam bio u tom periodu i onda niti mi se snima ništa i kad neke stvari ispod tepiha rešite i onda samo radite dalje i onda baš okružite se dobrim ljudima koji su baš pravi prijatelji, onda je baš jako sve super, samo dolazi. Ajde se vratimo još na tvoje takmičenje. Spremaš se sad za Jagodinu i za Čačak. Da. Pa da li ćemo te vidjeti možda negde van Srbije, da li možda ganjaš pro kart ili kako? To su veliki ciljevi. To su baš veliki ciljevi. Ne znam, neću ciljem na visoko. Jednostavno, meni je primarno, znači onaj treniranje, YouTube, gladijatori, brand i tako dalje. Jer za takmičenje to mi se sad sviđa jer jednostavno prezentujem to i pričam o tome i ne želim da ostane samo na priči, ne želim biti u publici da govorim kako treba se bori, hoću da uđem u arenu sam i da pokažem da to mogu i da ne budu prazne priče. Mm-hmm. Tako da to je jedan razlog, a drugi razlog je to da testiram sebe i svoje limite, a i zanima me taj natural limit koliko može. Mislim da je jako dobar kontent. Mm-hmm. Sad, koji će biti, šta će osvojiti, to nije toliko bitno uživati. Istina. Da, uživati u putu, to mi šta god se desi, da, super. Da, da.
A kako došao pun, tako reći, saradnje između tebe i Maksimum, pošto znam da sad malo te neradovno snimaš sa njime, i da li na Instagramu, da li na YouTubeu, pa znam da ti on sad i trenera, otkud to, tako da. Reći, trener da ima trenera, malo. Pa da, paz, ja sam imao i pre trenera, ja to više govorim kao mentor, kao neko ko... ja znam sve što meni treba iskreni trening za većinu mojih priprema, 80% mojih priprema. I ja to znam, ali kada tu neko nadgleda, kada jednostavno imam tu obavezu prema njemu, prema novcu koji sam uložio, prema sebi, odmah sve to izgleda ozbiljnije i onda se više dajem. Da, jednostavno tu je druga osoba da vidi neke stvari objektivnije, ne samo... Jeste, da. Ne mogu ja, da. Subjektivno sad da vidiš, da. I na treningu baš se guramo, jer on jako kvalitetno trenira, dosta zna o treningu i zaista prezadovoljan sam saradnjom i pre svega mi smo i prijatelji, trening partneri, mentor mi je i trener, tako da vidim. Pričam malo o bulku, kako da imamo, na primjer, što bolji bulk i da li ima neke hakove da dođemo, na primjer, do željene kilaže, na primjer? Pa jednostavno mora više da se jede, ali ja bih tu išao da se jede čisto. Jer ako kilaže rastu, a jedeš sve i svašta, ne mora znači da dobiješ mišnu masu. Da. Jer jak trening i kvalitetna ishrana u suficitu sigurno će doneti mišići 100%. Znači tu nema greške i to je... Nema nekih drugih stvari, ja se držim baze i to je ono... Tako moraš ići i to je to. Evo još posljednje pitanje za kraj, šta bi sadašnji Sale rekao starijem Sale, to koje je upon tek na početku? Pa rekao bi da ne odustaje od svojih ciljeva i uglavnom to sam i uradio. Imao sam neki pauzica i možda i malo žal, imao bi više klipova i svašta nešto. Imao sam i nekih ideja koje nisam ostvario i tako dalje, ali većinu stvari sam odradio, zadovoljan sam. Možda recimo da se više posvetio da savlada maksimalno engleski i da možda paralelno sam gurao neki engleski kanal. Ne mislim da imam potencijala za možda i strano tržište, jer mislim da se retko viđa baš onako iskreno otvoren, transparentan pristup. Da. Što je ono što ja baš onako promovišem. I mislim, nikad nije kasno, što da? Da, naravno. I da sam više možda putovao, da sam više svet. Da. Mislim, to je isto cilj, posle tako čemu krećem negdje. Odmah na neku planinu što bi se... Da, idem na Frušku goru odmah. Tamo nedostaju vlogovi sa Fruške gore. Da, tamo, znači, pakujem kofere i putujem na Frušku goru. Dron odmah upališ i to ti je to. Da, na jezero, da. Ja bi ti se zahvalio što si izdvojio vreme za nas, što si bio u našem podcastu. A vama nadam se da se svidio klip, možete nas zapratiti, link u deskripciji i nas i Saleta. Ako vam se svidio klip, zapratite nas na Instagramu i TikToku. Do sljedećeg viđenja, pozdrav!